temu na stranu. I dešavaju se te neke, svega ima ovo, ono, ja znam da sad pola youtubera to i gleda i sve veliki pozdrav za sve youtubere, ali htio bi samo da kažem dvojicu youtubera koji ću kad tad, evo sad javno prijetim dvojici youtubera, sad nije ovo nikakva, kaže vi ćete nešto, možete na sud ovo ono. Dvojica youtubera su me baš sjebala sa svim ovim reakcijama i sve ovo što je bilo. Jednostavno javno prijetim njima dvojici sad i govorim da ćemo se sresti na sudu. Ovo nije sad za jebancija, vidite da sam cigaru zapalio i sve. Naime, znate svi o kome se radi. Pošto sam bio i s advokatom i sve to, razumijete, znate sve o kome se radi, jer ja nisam nikakva nit budala, niti šta, meni nije, brate, ni 19, ni 20, ni 15, ni 16, meni je 29. godina. Javno vam prijetim da se ovo neće dobro završiti. Naime, radi se o, sad ne znam bil da imena govorim, da iznosim, jednostavno nije moglo ovako. Nije moglo ovako da krene. Nadao sam se, ali od ove dvojce nisam, braćo moja lijepa. Vidim, pišete imena naka, nije. Ovako sad. Javno idemo na sud. Prvi i drugi, to su, svi znate ko je u pitanju. Ja sam već pripremio papire, evo sad ću vam pokazati. Evo, da ne bude da nalažim, da nešto, da ovo, da ono. Evo, neću čekati samo da pokrijem ovim jednim običnim papirom. Evo, sve izvađeno. Evo, sve izvađeno. Sam ću pokriti ovaj jedan papir, da, pošto je on bijel. Znači, iza ovdje se sve nalazi. Svi dokazi su uzeti. Svi dokazi su uzeti, braćo moja lijepa. Znači, sve je zapisano, sve. Znači, sve je uzeto u opticaj. Da znate. Što se smijete, ba? Pa šta vam trebam pokazati, šta je na papiru, jel? Šta sam isprintao na papiru, jel? Naime, radi se o dvojici papaka koji ne mogu iznad duše. Gotivio sam ih i sve to, znači sve je to bilo. Radi se o Vanimiju i Nugatu. Jednostavno, boli me ba kurac ljudi ba za ovu cijelu situaciju. Ba šta vam, jel vi mislite da ću ja nešto reagovat ba? Jel vi mislite, vi dobro znate šta je, kako je, ko je Nuni, ovo je Nuni ba. Znaš koliko me boli kurac šta se dešava ba. Znaš koliko